Svetelo, ono sve hoćemo da kažemo još jednom, DJ Nebi, da ćemo mi to da... Podesete da ne svi, nego bi trebalo oni koji su bili u bazenu i pravili haos sa vodom... A podesete reći to! Da to reše, tako da, Nebo, pozdravljamo te puno i očekujemo te opet sa novom opremom. Dobro. Mi ćemo sve platiti, samo dođi, danas zabavljaš. Jelena, čao! Dobro, evo je Jelena.